mračnom gradu. Jedne hladne noći, pod zvezdanim nebom, niz klizavu padinu, na truckavim sankama, sanka se jedan mali kostur. I sanka, i udara, bum, tras! Mali kostur izgubi nogu u snegu. Belu nogu u snegu je teško naći. Crnu mačku u snegu je lako naći. Šta ona ovde radi? Mali kostur i veliki kostur idu u radnju s kostima da nađu novu nogu za malog kostura. Igraju se s kostima neko vreme. Gledaj me, ja sam veliki. Gledaj mene, ja sam mali. I odu kući u krevet. U mračnom gradu, jedne druge hladne noći, pod zvezdanim nebom, niz klizavu padinu, na truckavim sankama, sankaju se dva kostura. I sankaju, i udaraju. Bum! Tras! Ovaj put veliki kostur izgubi nogu u snegu. Belu nogu u snegu je teško naći. Crnu mačku je lako. Je li ona još uvek tu? Pitam se zašto. Veliki kostur i mali kostur odlaze u radnju s kostima da nabave novu nogu za velikog kostura. Igraju se opet s kostima i odlaze u krevet. U mračnom gradu, sledeće noći, pod zvezdanim nebom, sa mesecom pride, niz klizavu padinu, po mraznom vazduhu, na truckavim sankama, sankaju se tri kostura. I sankaju, i viču, i laju, i udare, bum! Ovaj put veliki kostur i mali kostur izgube psa kostura. Belog psa u snegu teško je naći, ali bučnog psa je lako naći. Kao i crnu mačku. Pas kostur juri crnu mačku. Sad znamo, zato je ona ovde. Pas juri mačku, gore, dole, po mračnom brdu, unutra i napolje kroz mračnu radnju s kostima, okolo, naokolo, po mračnim ulicama i dole do mračnog podruma. Mijau! Ali crnu mačku u podrumu vrlo je teško naći. Vidiš li je? Pas kostur je nije video. Ni mali kostur je nije video. A veliki kostur nije čak ni pokušao. I tako su otišli najzad u krevet. A za to vreme, u istom gradu, iste noći, pod istim nebom, niz istu padinu, na truckavim sankama, sankala se crna mačka. Mijau!